Za tebe kažu da sve vreme pevaš, međutim, ovo je emisija u kojoj nema pevanja i nešto sad te glasne mogućnosti. Štedimo za Beoviziju. Da. Kad već Štekujemo navijamo. se naš. I sve snage. Muzički ukus veoma širok. Ono što si nam ti rekla ili izabrala su Gansin. Koliko si se ložila? Na Excela, ne Excela. Druga devojka iz razreda se ložila na Slash-a, mada čak i da se ložila na Excela ne bi ga menjala. Tako da Excel je uvek bio taj. Moji roditelji nikad nisu razumeli zašto ja to slušam u to vreme, pošto sam slušala glasno jako i Guns N' Roses su zvali umjesto Guns N' Roses, tako da... Dobro, čućemo koja je tvoja omiljena pesma od Gunsa, Guns N' Roses. Pa ima više tih, ja stvarno ne mogu. Ali kasnije? Kasnije. Sada smo pitali poznate koja je njihova omiljena pesma od Guns N' Roses, rukovodili se tvojim muzičkim ukusom iz tinejdžerskih dana, pa da vidimo. Znači, daj to. November Rain, da. Kucam na nebeska vrata. Sweet Child O' Mine. Tvoja omiljena pesma od Gunsa je? Pa, ako baš moram za jednu da se odlučim, onda nek to bude Welcome to the Jungle. To je kad sam prvi put osjetila moć gitare. Šalim se, to je jedna od mojih omiljenih, stvarno ne znam, ima ih baš dosta. Mnogo stvarno. Ok, a kako je bilo pre nego što pustiš tablu i ostaviš neku poruku, dok slušamo Welcome to the Jungle, kako je bilo kod nas? Bilo je... We got fun games. Ne, mnogo dobro. Prvo nisam dugo dolazila na TV uopšte. Hvala ti zbog toga. I stvarno je super emisija i lepo ste me ovako išokirali. Nadam se da, ne znam, nadam se da sam ja bila isto dobar gost, tako da... Super si bila, odlično se razumemo, pričamo istim jezicima, tako da išlo je lagano. Sada? Tablica, ti ostaviš poruku na tablu, eno ga tu je. Mi se grlimo kao i uvek. Da, mi se grlimo i uvek radoznalo posmatramo zagrljene zalazak sunca u daljini. Režnijim pogledima. Ivana, jel bi voljela sad ovu emisiju da jednog dana vidim Sara? Pa naravno da bih. Hoćete da mi sačuvate? Hoće. Znači, gledalci nam traže da uvijek pročitamo, pošto ne mogu uvijek dobro da vide. Poruka glasi make babies. Znači, pravite decu. Molim te da se potišeš. Ja da. Ej, pišite nam na mail. Ja da napišem gospođa Feters ili Kako želiš? ovako. Kako se osjećaš? Ivana? Tako me svi inače i zovu. Da. Tada, gdje ste si bila? Bila je ovo Ivana? Da. Da se promerim, Da, bila je ovo Ivana. Da pređemo na ti, mislim da je ovo neka 15. jubilarna emisija. Nama vrlo draga, imate mail i imate zakazan dejt sledeće nedelje, isto mesto, isto vreme, do tada. A mi to gledamo, da. Obavezno. Važi. Ćao, prijetno.